Kako se zoveš? Lazar Panajotović. Lazare, koliko imaš godina? 12, još malo 13. U koju školu ideš? Sveti Sava. Kaži mi, je li ovde stalno treniraš boks ili si sad samo kad je božićna škola? Sad kad je božićna škola, planiram i možda posle da upišem da nastavim da treniram. Šta ti se najviše sviđa ovde? Pa dobro je, pošto ima puno drugari i možemo zajedno da steknemo nove veštine. Jer ti se sviđa boks inače? Nije mnogo naporno? Ne, meni je super. Jel zahteva kondiciju, da si stalno aktivan? Pa da. I moram da ti pitam, jel ti se više sviđa da treniraš boks nego da igraš igrice na kompjuteru? Pa više boks. Više boks, bravo, hvala ti. Koliko imaš godina i kako se zoveš? Imam 13 godina, zove se Maja Ristić. Maja, ti si sedmi razred, je li tako? Jel treniraš boks već neko vreme ili si sada? Ne, sad sam počela. Ili boš na školu? I kako ti se čini uopšte program, jel zabavno? Super i možda i nastavim da treniram. Jel bi volela? Da. Imaš puno drugarica i drugova iz škole? Da. Jesu naporni treninzi? Da. Kako je sa trenerima, jesi dobro slažete? Da, dobar je. I šta bi ti rekla ovako kao devojčica, je li boks ženski sport? Pa neki kažu da nije, ali ja mislim da i jeste. I se dobro osjećaš posle treninga i za vreme? Malo upale dobijem, ali dobro. A dobro, to je samo prvih nekoliko dana, je li tako? I moram i tebe da pitam, pitala sam tvog druga malo pre, da li više voliš da provodiš vreme za kompjuterom, na društvenim mrežama, da igraš igrice ili da ovako treniraš? Ne, na kompjuter uopšte, imam kompjuter, ali uopšte nisam, ne koristim ga, više volim to vreme. Bravo i za tebe, hvala ti mnogo. Hvala. Kako se zoveš i koliko imaš godina? Aleksa Tošić, imam 7 godina. Aleksa, je li sada kada je božićna škola počela prvi put dolaziš na boks? Prvi. Kako ti se čini, je li teško? Nije, a? Sviđa ti se? Je li bi voleo da nastaviš da se baviš boksom i po završetku božićne škole? A kako inače provodiš dane tokom zimskog raspusta? Jer više voliš da se igraš negde sa drugovima, ovako da se baviš sportom, ili više voliš igrice na kompjuteru? Da se bavim sportom. To zdravo. Bravo za tebe, mnogo ti hvala.